Danas ste da ste obratili pažnju na ovaj spot koji je prvi put emitovan u Beogradskom TV programu, dakle jedna premijera i naravno kao svake srede se trudimo da vam priuštimo nešto novo i zanimljivo. Zanimljivost ovog spota je u svakom slučaju činjenica da nismo imali priliku da vidimo pevače, odnosno nismo videli ljude koji su glavni akteri ovog spota koji su ga napravili ovako zanimljivim i u svakom slučaju reč je o baladi koja će se, nadam se, često vrtati i na našem programu, a i na drugim medijima. E sad mi imamo i tu privilegiju da predstavimo autore spota, kompozitora Dejana Đakovca i pevača koji je možda ovako vokal u ovom trenutku, Nebojša Bogojević, što je možda zanimljivije jer smo navikli da nekako u današnje vreme glas obično ide u kompletu sa imidžom, uglavnom se više polaže računa kako će kod izgleda da se obuče u češće, da li će da ima plavu, žutu, zelenu kosu, a manje o tome kako peva. Vi ste, čini mi se, odlučili da u prvi plan stavite glas i muziku. Tačno. Mi smo tako i spot napravili da bi podvukli pesmu za koju smatramo da je kvalitetna. Znači, samim spotom smo još više podvukli pesmu i nismo hteli da ističemo nas. To nije baš uobičajeno na estradi. Nije uobičajeno, ali mi počinjemo taj običaj. Pa vam nije ni malo žao što se nigde niste pojavili ovde? Pa ja sam duboko ubeđen da pesma dovoljno dobra da će ona nas da izbaci. Meni je žao, ja volim jako da se slikamo za televiziju. Pa evo, zašto smo sad ovde? Ne bi bili ovde da... Ja moram da kažem da kolega Đakovac je inače i muzički urednik u Radio Beogradu, pa možda zbog toga postoji ta žalost što se ne pojavlja više na televiziji. Pa, draga koleginica, jedino što mogu kažem to je da ja sarađujem sa televizijom već jedno 6-7 godina otprilike. I, ali pojavljivanja nikad dosta. Slikao sam se do sada, ne znam koliko puta, ali zaista nikad mi nije dovoljno. Ja sam pravi megaloman što se toga tiče. E dobro, sad na stranu, ovaj vaš jedan profesionalni deo posla koji obavljate na radiju, a vi ste inače niste profesionalac, u muzičkom smislu, niste ovako estradni čovjek zvanično, nigde ne pevate, nigde vas nismo do sada viđali, gde zapravo, šta radite zapravo? Ja radim u jednoj humanitarnoj ustanovi, u Zavodu za transfuziju krvi Svetog Save. Evo, čak mogu i ovom prilikom da pozovem sve ljude dobre volje da dođu da daju krv, jer nema krvi kod nas. To je naravno ovo što je poznato, ovo je aplaće, naravno, ako se zna da imaju ovako muzikalnog saradnika u zavodu, verovatno će mnogi doći. Pa za sad ne znaju. Evo sad znaju. Dejane, vi sarađujete ovako baš drugarski, čini mi se, ima li tu nekih većih ambicija? Pa ima ozbiljnih ambicija, mi smo ambiciozni bili pre 12 godina. Tako, ambicija nas ne napušta i pretpostavljam da će ovo dati neke rezultate, jer ovo je spot ipak koji se u ovom trenutku, to mogu da kažem sada već sasvim otvoreno, emituje na svim televizijskim stanicama u ovoj zemlji, prihvaćen je od strane svih televizijskih stanica. To jeste na neki način podvig, rekao bi, tim pre ipak, jer je urađen tako kako je urađen, a to je ono što ste vi rekli da je prvo u pitanju pesma koja je laganog tempa, ljubavna balada. Koliko ja znam, u svetskim okvirima takav slučaj se nije desio da neko počinje karijeru takvom pesmom. Mi se u spotu ne pojavljujemo likom. Prema tome, ovo je već uspeh. Da li će taj uspeh biti veći i šta će se dalje dešavati, kojim tokom će krenuti naša karijera, to isključivo u ovom trenutku zavisi od toga kako će nas diskografske kuće prihvatiti. Sudeći po naslovu vaše pesme, ljubav traje dugo, ja se nadam da će ljubav između vas i publike koja je odgledala spot trajati dugo. Zahvaljujem što ste bili gosti Beogradskog programa i čekamo vas i sa nekom novom pesmom ovako i uživo da se vidimo. Također. I čujemo. Hvala i vama. Evo, poštovani gledoci, imali ste prilike da čujete i da vidite da pored onih spotova gde se samo đuska, nešto igra, svlači i oblači, imali ste prilike da vidite i jedan novi spot u jednom novom aranžmanu. Ali, eto, Marina je sve rekla što se tiče muzike, bit će još muzike tokom emisije.